Šta si ti na ovog radi? Testo radio. Hoćeš testo? No, još jedna juka, pa ćemo i ovo sa njom da pođeš. Možda mi kumpjerušu da razredio. Sada. Što kaj ti jesu što? Da ti neću pođeš. Isto kasno. A? Vidit ćemo sve prizre, Biljana. Šta ti? Šta ovo? Šta se jedna? Možemo mi... A? Nego gdje je onaj, gdje pećemo ovo ovdje? Ovdje ćemo. Pa je li uključeno da se zna? Da, sad ćemo za tu uključiti. Pa onako koji uče prije. Hrda, mi... Čekaj ovo svoje... Mina, nisu sve... Taj plek treba se podmešati. Da. Da. I papi kad sebi ću tu. I ti nisi. Jel sve ovaj? Demo. Ne moraš sve, ne moraš sve ovo. Piki, koja je pica te? Ne znam, sinica. Sa uljem čime ćeš? Aj, tata, znaš neki mud? Ne znam, moraš sam da nađeš neki mud. Ono nije mud, ono je cement. Ne može cement? Ne može ono da se zradi se. Što je ono za sunce i sad jezi se za rumena čega mud? Koliko ovoga? Jel posipati svuda ili samo po krajevima? Što snimiš? Kako se pravi pita. Za kao se začine, kako se začinjali uče. E si sir pomešao? Pa nisam sa sirom, ne znam. Pa isto onako, ko? Isto tako. Ej, čekaj, čekaj. Pa nije sir dodan. Čekaj, da istregnu vodu. Zato se malo planije, pa u vodu smo vidjeli. Da, bojali smo da će biti prespano. Klopite ovo prije, da će mi je kumpjeruš ispeći. Pa koju pitu onaj pravi? Pa sa sirom. Sa sirom, ovdje krompir se guli. Pa ima i krompir, ima i krompir, i kumpjeruša je. Neka ima. Girl, I'm bojim malo kako ću pokazati ja tri put. Da. A sad ja ne bojim se. Ne bojiš se dok ti ne zalaje. Nemoj živo, on voli onaj živo. Ona. Charlie operisan, onom okomu se nešto onaj... Kaj je operisan?
Pol ne znam kada, ali vidim da je onaj... Malo mu je oko. Jedna strana mu je malo pa... Pa to se persa ima već 2 godine. Ako nije ponovo opet nešto. Gledaj vamo što Novak jede ovaj... A šta je on je radio kao instruktor, jel? Da. Pa malo, zar nije to malo previše sira, to nije? Pa ne znam, šta ćete raditi s ovim? Pa jebote. Pa što malo te ne razmažeš onda svuda? To će se svakako, neće se rastopiti. On je bio, on je jedna strana sad bila kriva i usta. Jesu sad pa malo, kriva? Aha. Pa da. Ovo, ono se njemu ispravilo. Nije kako je to, bilo skroz krivo na... To se njemu počelo malo popravljati. A mislim da ono jedno oko ne vidi nikako. Ne vidi ne jedno oko nikako. Novak, ne tu. E! Pa jebote, šta radiš čoveče, sam ti zato dala to. Evo, ostalo još ovoga malo. Ne nama za ovaj ple. Može se pomiješati sam ple. Ništa ne smije. Pa da, šta će mu spati? Normalno. Neće ga pokvariti. Da. Još će ga pleći. Sir. Ne čačkaj prstima tu. A tako bi oni prvi? Ha? Tako bi oni prvi? Napio si? Ne. Oni še bi unutra oni prvi. Dom ti.